Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, predlažem da Skupština razmotri i donese odluku o izmenama odluke o građanskom braniocu. U obrazloženju ovog teksta možete naći rečenice koje govore o osnovnom suštini i cilju ovih izmena, a ono se odnosi na zaštitu građana shodno zakonskim rešenjima, ustavnim rešenjima, međunarodnim konvencijama koje je naša zemlja potpisala, posebno u pogledu rada građanskog branioca, njegove nadležnosti, ovlašćenja, načina postupanja, izbora i tako dalje. Pošto imamo iskustvo od 9 meseci u proteklom periodu, ja sam od našeg gospodina ombudsmana tražio jedan izveštaj o radu. Taj izveštaj može da potkrepi samo ovaj predlog koji je dat. Naime, u periodu od 9 meseci kancelarija ombudsmana i kancelariji se obratilo 678 lica iz opštine. 52 prijave su se odnosile na rad upravnih organa opštine i javnih službi, a čak u oblasti individualnih i kolektivnih ljudskih prava bilo je 626 slučajeva prijavljenih i obrađivanih. Najdrastičniji primjeri narušavanja prava na rad su imali radnici za čijim je radom prestala potreba u procesu tranzicije, privatizacije, i ljudi nisu našli druge organe ko da im pomogne, pa je opština na neki način preko ombudsmana preuzela ulogu pomoći. Ne želim da osporim ulogu sindikata, normalno sindikat radi izuzetno ozbiljno na tome, zajedno sa našim savetom koji je osnovan na nivou opštine, ali mislim da u pojedinačnim slučajevima ovaj rad bio od izuzetno važnosti. Dosta problema ima oko ostvarivanja prava na penziju i mnogi se ljudi obraćaju iz toga, posebno oni koji su ostvarili pravo možda u nekoj bivšoj republici, a danas to pravo ne mogu da primene, i potrebna im je i u tome pomoć. Problemi u oblasti porodice, porodični problemi su isto dosta često problem. Rad javnih službi, državnih organa, SUP-a, suda je isto dosta često predmet ovih razgovora. Ne bih želeo da širim, smatra se da zbog sve većeg broja prijavljenih slučajeva i zbog pozitivno rešenih preko 400 slučaja od prijavljenih, smatramo da ova služba radi izuzetno dobro, a da joj je potrebna pomoć. Treba proširiti, posebno sa nekim novim oblicima koji se pojavljuju u rešavanju sporova građana. A to je jedna od takvih novina, je medijacija koja se uvodi u sudsku praksu kao stepenica pre suda, i smatramo da bi bilo dobro da ova služba i na taj način pruži pomoć našim građanima u cilju ostvarivanja svojih prava. Date su izmene za dva zamenika i opis poslova, zaduženje je isto dato u materijalu. Ja mislim da se radi o jednoj novoj vrsti pristupa saradnje sa građanima, i u tom smislu valja podržati ovakve predloge i pomoći našim građanima. Hvala. Gospodin Kerekeš. Pošto na predsjedništvo, dame i gospodi, gospode, diskutujem u svojstvu izvestioca statutarne komisije. Statutarna komisija razmotrila je predlog odluke izmenama odluke o građanskom braniocu, odnosno ombudsmanu, i jednoglasno je donela zaključak da se predlaže Skupštini opštine donošenje odluke o izmeni odluke o građanskom braniocu, to jest ombudsmanu. Konkretno radi se o tome da je donet zakon o zaštiti građana u toku prošle godine. U oktobru prošle godine donet je novi Ustav Republike Srbije, i sa donošenjem ovih akata u naše pozitivne pravne propise ugrađeni međunarodnim konvencijama, utvrđeni
standardi u pogledu ljudskih prava, dolazi, predlaže se proširenje nadležnosti građanskog branioca, precizira se njegova nadležnost, u 15 tačaka se utvrđuje njegova nadležnost, proširenje nadležnosti podrazumeva i povećani obim poslova, te zbog toga se predlaže umjesto jednog zamjenika, dva zamjenika. Prema tome, naša komisija predlaže usvajanje u tekstu kako je predloženo u materijalu. Hvala. Da li se neko javlja za reč? Laslo Đula. Gospodin Laslo Đula. Tisztelt elnök úr, hölgyeim és uraim! Remélem, hogy ha jól értettem a polgármester úr megfogalmazásában, a múlt évben körülbelül 600 néhány eset volt az ombudsmannak. Az azt jelenti, ha elosztjuk a munkanapokra, az körülbelül 2-2,5 eset napjába. Most ez 3 munkaviszonyban lévő személyre vonatkozik, de nem is ez a dolog lényege. Azt hiszem, hogy ebben a környezetben az ombudsmannak kötelessége a magyar nyelvet ismerni, tehát remélem, hogy a helyettesek közül bár legalább lesz, ha már az ombudsman nem ismeri, akkor helyettesek között lesz olyan, aki a magyar nyelvet ismeri, és ha így van, akkor a VMDP képviselőcsoportja rá fog szavazni. Hvala, danas ne biramo zamenike, dakle danas menjamo odluku. Gospodin Blaško Gabrić. Naša odbornička grupa će da podrži ovu ideju zato što veliki broj građana u Subotici ne zna kome da se obrati bez para, a da dobije pomoć. I mislim da je ovo pozitivno, da prvi put osjećam se da mi hoćemo nešto uraditi našim biračima, da imaju gde da se požele za svoje probleme i da mogu da ih razreše bez da more uzeti advokata ili da more troškova. Tako da će naša odbornička grupa ovo podržati. A ujedno građanima koji gledate televiziju imate čoveka kome se možete obratiti u Skupštini opštine za probleme, da ne morate međusobno tražiti advokate. Obratite se Skupštini. Hvala. Hvala lepo. Gospodin Kučera. Poštovani odbornici, bez namere da dođemo u konflikte sa gospodinom Laslo Đulom, samo nisam iz materijala, nisam pročitao izveštaj kompletan. Po matematici, onoj osnovnoj, broj radnih dana se ne deli na taj način. U proseku dnevno imamo od 8 do 10 slučajeva, a za obrađivanje svakog slučaja u proseku treba bar pola sata. Znači da ta matematika treba da bude posmatrana iz ovog aspekta. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Pošto se ne javlja niko, zaključujem diskusiju i stavljam predlog na glasanje. Za je glasalo 42, protiv 9 uzdržanih, konstatujem da smo usvojili odluku. Treća tačka dnevnog reda je donošenje odluke o izmenama i dopunama odluke o osnivanju stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda opštine Subotica i o uslovima i načinu raspolaganja sredstvima fonda. U ime predlagača, predsjednik upravnog odbora. Poštovano predsjedništvo, poštovani odbornici, pred vama je odluka o izmenama i dopunama odluke o osnivanju stambeno-kreditnog pronatalitetnog fonda sa dve bitne izmene. Jedna je što se tiče procedure načina donošenja sredstava. Vi dobro znate da za sada u fondu postoje obezbeđena sredstva isključivo 30 miliona dinara obezbeđenih budžetom opštine Subotica za 2007. godinu. Kako republički budžet još nije donet, kako pokrajinski budžet još nije donet, mi u ovom trenutku ne možemo da znamo znači na kolika sredstva ove godine računamo i koliko ćemo sredstava ove godine moći raspodeliti, a već u neku proceduru bismo trebali krenuti. Stoga smo unili ovu izmenu da se ne raspisuje konkurs za dodelu sredstava, nego se raspisuje konkurs za formiranje rang liste.
Konkurs će biti otvoren znatno duže vremena. Ako se raspiše kraj marta, početkom aprila, bit će otvoren do, recimo, 1. septembra. Iz, pre svega, razloga zato što je građanima potrebno ipak duže vreme da prikupe svu neophodnu dokumentaciju, da im se ostavi vremena eventualno da izmire svoje neka dugovanja prema bankama da bi postali kreditno sposobni. Ja se nadam da će se do 1. septembra znati tačno koliko ovaj fond dobija sredstava iz pokrajinskog budžeta i koliko ako dobija iz republičkog budžeta. U septembru mesecu će se onda utvrditi konačna rang lista i na osnovu raspoloživih sredstava, a po rang listi će se i dodeliti sredstva. Druga bitna odluka, kao što znate, do sad su postojale dve kategorije. Postojale kategorije, znači, kupovine stana i postojale kategorije poboljšanja uslova stanovanja, koja je imala u sebi dve podkategorije, jedna je adaptacija stambenog objekta, a druga je kupovina novog objekta, ukoliko već imate neki stari objekat. Za kupovinu stana procenjeno je da je iznos od 12.000 evra ove subvencije sasvim dovoljan, kao i za adaptaciju stambenog prostora iznos od 3.333 evra maksimalno. Međutim, pokazalo se da, na primjer, ukoliko neka porodica ima pravo na stan, četvoročlana, recimo, porodica ima pravo na stan kvadrature 68 kvadrata po odluci, znači 17 metara kvadratnih po članu domaćinstva, a živi u nekoj kući niskog kvaliteta, nekoj uđurici vrednosti 15.000 evra. Recimo, iznos sredstava od 3.333 evra plus bankarski deo kredita od plus dve trećine te ovih sredstava jednostavno nije bio dovoljan za kupovinu nove nekretnine uz prodaju stare nekretnine. Tako da za ovu kategoriju građana koji budu aplicirali na sredstva fonda, maksimalni iznos je podignut sa 3.333 na 6.666 evra, što je jedna trećina od nekih 20.000 evra. Naše mišljenje je, znači, da se uz 20.000 evra doplate, znači, stanu koje ste prodali, može obezbediti stan koji će biti adekvatan uslovima koje treba obezbediti za jednu četvoročlanu ili petočlanu porodicu. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za reč? Laslo Đula. Poštovani predsjedniče, poštovane koleginice i kolege, odbornička grupa Demokratske stranke Vojvođanskih Mađara podržat će u inicijativu i ja mislim da je ovo dobro rješenje. Međutim, ja bih ipak molio članove Demokratske stranke u Subotici, ako je oni stalno u medijima prikazuje da ovaj fond isključivo je njihova zasluga. Dakle, ja mislim ako oni to tako predstavlja, oni bi trebali da i oni daju te pare, a svi znamo da su te pare od građana, dakle iz budžeta opštine, iz budžeta pokrajine, kažem, i deo Republike. Dakle, molio bi članove Demokratske stranke da u buduće ne prikazuju kao to njihov jedini uspeh. Hvala. Daleko je od jedinog. Hvala. Ako se više niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i stavljam predlog na glasanje. Za je glasalo 41, nema protiv, 8 uzdržanih, konstatujem da je predlog usvojen. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, to je donošenje odluke o donošenju plana detaljne regulacije za deo prostora Ivičinog ulicama Maksima Gorkog, Beogradski put, Blaška Rajića i Senčanski put u Subotici. Gospodin Kučera kao predlagač ima i jedan amandman, a ujedno mu dajem reči da obrazloži. Ja mislim da treba da budu tu iz Zavoda za urbanizam koji će mi malo pomoći stručno u obrazlaganju amandmana. Samo kratko da kažem, vi znate da je u budžetu doneta odluka
da značajan deo sredstava ove godine izdvojimo za donošenje raznih planova regulacije kako bi generalni plan mogao da bude sproveden u život. U tom sledu je i ovaj materijal koji je pred vama i naredna tačka, rade se ti materijali postupno, normalno prema kapacitetima i mogućnostima Zavoda za urbanizam. Ja sam dao jedan amandman na osnovu predloga koje je došlo baš iz Zavoda, radi se o mogućnostima fazne izgradnje garaže na ovom potezu. Naime, generalnim planom to nije tako predviđeno, a pošto postoji i potreba zbog uvođenja novog sistema naplate parkinga i problema koji se javlja u delu grada koji se zove Tokio, posebno problem stanara, zbog toga je bilo potrebno da se taj amandman dođe. Ali čini mi se da je gospođa stigla iz Zavoda, pa ću je odmah zamoliti da malo taj deo amandmana obrazloži na šta se tačno misli iz stručnog aspekta, jer ja ipak nisam stručnjak za ove stvari. Pa onda molim gospođu da dođe odmah za govornicu i da da obrazloženje. Zahvaljujem. Kornelija Ivetović. Dakle, u sklopu obrazloženja samo da pojasnim amandman koji je gradonačelnik dao. Pozdravljam cijenjeni skup, predstavnik Zavoda za urbanizam Kornelija Ivetović-Cvijanović, rukovodilac službe urbanističkog i prostornog planiranja. O samom amandmanu ja bih dala prethodno par pojašnjenja. Amandman je vezan za blok 33 koji je u sastavu plana detaljne regulacije o kojem sada govorimo i odnosi se na dvorišni prostor u bloku 33 u kojem je planom predviđena izgradnja centralne garaže. Samo obrazloženje amandmana govori o tome zbog čega je došlo do ovog amandmana. Tako da bih ja krenula tim redom da pročitam objašnjenje. Predložene izmene u elaboratu plana detaljne regulacije za prostor Ojvičen ulicama, Maksima Gorkog, Beogradski put, Blaška Rajića i Senčanski put, potrebne su s obzirom na urgentnost rešavanja garažiranja vozila u bloku 33. Iz tih razloga neophodno je planom predvideći mogućnost faznosti izgradnje planirane garaže u bloku 33 na način kojim se obezbeđuju uslovi za nesmetanu realizaciju prve faze izgradnje garaže neposredno nakon usvajanja, odnosno donošenja plana detaljne regulacije. Iz tih razloga neophodna je korekcija koncepcijskog rešenja i gabarita garaže tako da prva faza realizacije nije uslovljena rušenjem objekta predškolske ustanove Kolibri koja se nalazi u ovom bloku. Naredne faze planirane garaže uslovljene su rušenjem objekta predškolske ustanove, s tim da garaža u konačnoj realizaciji treba da obrazuje jedinstveni funkcionalno-tehnološki objekat, odnosno celinu. Prema predloženoj izmeni maksimalna dozvoljena spratnost garaže u bloku 33 je P+, odnosno podrum, prizemlje plus dva sprata i podkrovlje, gde su podrum, prizemlje i dve etaže namenjeni za garažiranje, osim podkrovlja koje je namenjeno sadržajima sporta, u smislu teretana, fitness, aerobik, bodybuilding i ostali zatvoreni sportski tereni. Iz tih, znači, na osnovu ovog obrazloženja, u prilogu amandmana dati je grafički prilog izmene i sve ovo što se sledi ispred obrazloženja, to su izmene koje moraju na osnovu ovog amandmana da uslede u samom tekstu elaborata. Ja zahvaljujem, toliko. Zahvaljujem. Stevan Santo. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege,
Moja diskusija neće striktno biti vezana za ovu izmenu, ali je povodom ove izmene, nešto sam već o tim stvarima govorio, očigledno potpuno uzalud, ali mislim da je značaj toga toliki da treba i 100 puta reći, pa će valjda neko jednom početi razmišljati. Naime, mi vidimo šta se dešava u gradu, kako se i ovo malo jezgro grada, koje se može zvati gradom, uništava. Čini mi se i ovo će biti dalje uništavanje tog malog jezgra. Jer jednostavno se ne može činovničko-birokratski rešavati ovako vitalni problemi kakvi se uporno rešavaju u gradu. Mi mislim da potpuno odgovorno možemo reći da u zadnjih 20-25 godina jedno u arhitektonskom smislu značajno ostvarenje u ovom gradu nije napravljeno. Dakle, mi, naša generacija tu poruku ostavlja budućnosti da smo kompletni kreteni. Bez estetskih i kakvih kriterijuma, da jedno vrijeme je u modi, sad svi ćemo malo tu rančiće, sad je to jako moderno, pa ćemo sad svi malo staklene ogledala i sad je to jako lepo. Arhitektonsko, totalno bezvredne stvari. Ja zato apelujem, kad se prave ovakvi planovi detaljne regulacije, predlagao sam takve stvari već. Ako jedan blok zgrada, recimo tu odmah iza nas gdje se nalazi ova ulica, je li stara lepa, pa tamo to staro kupatilo i sve to, da se takav blok jednostavno da na javni konkurs da se raspiše za arhitektonsko idejno rešenje takvih kompleksa, gdje će biti zahtev da se uklopi u postojeće stare objekte, u ovo duh ovog grada, javit će se 5-10 za 5.000 evra, javit će se čudo mladih, talentovanih, kreativnih ljudi koji će tu dati 5-10 ideja i gdje će građani moći zabrati kad ovako hoćemo da nam izgleda grad. Ljudi, nedozvoljivo je da tu postoje 4 radionice koje crtaju tu kocke, znate, na neku stave toranj, na drugu ne stave toranj i to je arhitektonska kreacija ovog grada, pa rekao bi od Drugog svjetskog rata ako ima jedna zgrada koja se može reći arhitektonski da liči. Molim vas, tu je naš pečat za narednih 200 godina. Ja bi još jednom apelovao i na sve stručne službe koje bi one trebale ovo da predlažu, a ne pomalo da sprečavaju, da se pristupi na jedan ovakav način i bar ovaj uži centar i tu obod ovog užeg centra, da bude proširenje ovog užeg centra i u estetskom smislu kakav jeste ovaj uži centar, a ne da bude, pa pogledajte, molim vas, ovdje od ovog Radničkog univerziteta pa dole to. Na šta to liči, molim vas? Kakve to veze ima, a od centra je na 200 metara. Ali zato mi imamo i Zavod za urbanizam, koji ne znam zašto nije privatizovan, imamo Zavod za zaštitu spomenuka kulture, gdje ne znam koliko ljudi radi, ne znam šta će nam. I da završim s tim, nama je gospodo Firenca, nema Zavod za zaštitu spomenika kulture, nego ima arhitekte. Hvala. Zahvaljujem. Laslo Kerekaš. Zdravítam felszó Talentitina témával foglalkoznak, tehát a határozati javaslattal, amit az urbanisztikai hivatal dolgozott ki, és egy nagyon fontos városrendezésre vonatkozó részletes szabályozási tervnek az elfogadását javasolja. A Maxim Gorki, az Entai út, a Blaskó Rájt és a Belgrádi utak által behatárolt részre. A nemrégen elfogadott Szabadka-Palics 2020-ig terjedő általános tervével összhangban igyekszik definiálni az építkezési szabályokat, rendet bevinni az építkezésbe, definiálni a közterületeknek a használatának, és garantálni a közterületek rendeltetésszerű használatát, definiálja Rádics-Fivérek utca védettségét, megállapítja pontosan mit, hogyan is lehet építeni, iskolát, napközit, orvosi rendelőt, és az ilyen nagy jelentőségű építési részletes szabályozás tervének az elfogadását a Vajdasági Magyar Szövetség képviselő csoportja csak is üdvözölni és támogatni tudja, mert egy nagyon fontos dokumentumról van szó, minden tekintetben igyekszik a
a szabályokat a törvénnyel összhangban definiálni. Az építkezési, illetve a városrendezési intézet egy nagyon fontos munkát végzett el. Az imént a szakembertől hallottuk a módosítás indítványnak a definiálását, tehát az mellett, hogy közparkolók is lesznek kialakítva, figyelembe véve a Tokió telep polgárainak a nehézségeit a parkolás tekintetében. Sajnos nagyon meglévő számú kocsira kevés a parkoló, tehát az mellett, hogy közparkolók lesznek például a Senaina utcába kialakítva, a garázs építését is ellátja, tehát a polgároknak a nehézségeit, problémáit, hogy minél előbb megoldjuk ezáltal is. Köszönöm. Zahvaljujem gospodine Kerekeš. Gojko Radić. Gospodo predsedavajući, gospodine predsedniče, kolege odbornici, mi kažemo kada je se donosio generalni plan, potreban je bio i trebalo je ga doneti i ranije, ali ne onakav način kako je donešen i kako ste požurili i kako ste ga donijeli nakaradno, i posljedice će biti uvijek dugoročne i mi ćemo ih osjećati. Ali problem se pojavio kad smo vas upozoravali da ogromna prostranstva i veći dio, veću površinu opštine Subotice, posebno naseljeni dio, ne obavezujete sa donošenjima detaljnih regulacionih planova, jer i oni, evo čuli smo od prethodnih govornika, jedni hvale, drugi kažu ne, da on neće donijeti puno poboljšanja, i ja vjerujem da neće puno poboljšanja donijeti moguće, za neke pojedince da će donijeti poboljšanja i određene koristi, ali uglavnom tako ste i generalni plan donosili i vidjeli smo, samo što nismo fotografije određenih ljudi vidjeli u generalnom planu, a u detaljnim da i ne pričamo koliko fotografija vidimo i kako ga donosite. Priča i briž da je trebao s vaše strane je nepravedna, mi iz opozicije možemo reći, jer da ste htjeli da to bude i valja, onda ne bi kršili odmah nakon mjesec dana donoseni generalni plan sa onakom protivzakonitom odlukom koju vam je osporila pučka vlada i predsjednik je dobio dokumente i nikad to nije htio pokrenuti jer mu ne odgovara. Evo, donosimo sad detaljni plan. Pa zar je trebalo za dva, tri privatnika da se izdejstvuje da dobiju dozvole protivzakonito i da mogu da grade? Nije trebalo. Ali eto, vi nemate sluha. Da nam pominjete garaže, odmah nam se svima kosa naježi na glavi, jer vidimo kako pravite garaže. Ne kažem ja da vi sad to nećete izvršiti, ali ste trebali uvijek, vi ste 15 godina, 20 godina na vlasti već u Subotici. Jedna ista partija. Ne kažem da ste sami bili, bilo uvijek nekog oko vas, ali vi ste bili Savez vojvođanskih Mađara. Pa imali su uvijek oni koji su gradili obavezno obezbijede parkinge. Gdje su ti parkinci? Niste ih davali. I sada ove odluke, mi smo vas upozorili kad donosite, da su nakaradne, da su loše i bit će kroz ovaj detaljni plan loše, jer kažete na 70 kvadrata parking mjesto, a tamo od 70 kvadrata imamo negdje u nekom slučaju dva ili tri stana, pa su tri stanara, pa su to tri parkinga. A vi ni to čak ne ispoštujete, nego kažete, bit će dužni da obezbijede na nekoj drugoj lokaciji, evo u ovoj garaži, a oni su u stan platili to parking mjesto, pa će morat ponovo toj garaži i to sigurno dobre paprene cijene da plaćaju da parkiraju svoj auto i pitanje koliko daleko od svoje kuće, da li će moći da odu da parkiraju koje kiša nevrijeme i ne znam ni ja šta, kako da idu tamo, ostaju. Tako da je to loše razmišljanje i vaš, ja ne kažem da ljudi ne znaju da ne rade dobro taj posao, jer ja ste razumijem, ne mogu to ni procijenjati, ali je loše, pa ovim svim pokazateljima koje mi znamo, loše je zamišljeno i neće biti dobro i neće biti nekog poboljšanja što se tiče za građane, pa tako vi mante se te svoje hvale kako se vi brinete za građane i kako vi želite njima da to bude lakše njima i bolje. Vi se brinete što više poslova da dobijete, pa pošto ste jedna dobra koalicija, malte ne dijelite vlast na pola u ovom gradu. Ovi manji se zadovolje s jednim javnim preduzećem i dobro ćute, ali vi dijelite Demokratska stranka i Savez vojvođanskih Mađara, to malte ne na pola. I šta se desilo? Uzimanjem direkcije u ruke Demokratske stranke uzela me ogroman kolač. I onda ste se vi potrudili da se s njima nagodite, pa pošto je vaš urbanizam, da dobijete ogromne poslove preko ovih radova i da se tu negdje talite i namirujete između sebe. I tu nigdje ja ne vidim žal i brigu za građanima koju vi ovdje želite da prikažete kao branioci i zaštitnici građana. Tu je jedini razlog, leži u ovolikom zauzimanju izradi detaljne regulacije da bi se poravnali približno
negde u toj ravnini da možete da izvedete ovako preraspodjelu budžeta koliko toliko od direkcije da uzmete nazad, pošto smatrate da je dobila previše, i ja mislim da je, ali takvi su opisi, vi ste je formirali, mi smo ovde izglasali, izglasano je i ona živi tako kako živi. Ne ide ima šta. E sada, briga za građanima odjednom, pa da vi dobijate posao vaše javno preduzeće, a ono nije sposobno da taj posao izvede, nema dovoljno stručnjaka, pa te poslove povjerava i drugim kućama, bez tendera, bez bilo čega, da ne ulazimo, otvorit ćemo puno tema i nekih stvari koje možda nije ni dobro, ne možemo i danas raspravljati o njima i razjasniti, ali uglavnom tu je suština problema i brige vaše za građanima oko preraspodjele budžetskih sredstava. Zahvaljujem. Laslo Kerekeš. Zelőttem felszólalónak azt szeretném üzenni, hogy ott, ahol ők vannak hatalmon, a parkolási problémákat érdekes mód ők is közparkolók, illetve garázsok építésével, lásd Újvidéken igyekeznek megoldani, úgyhogy javaslom, hogy hagyjuk a politikai demagógiát. Ahhoz, hogy építkezési engedélyeket adhassunk ki, ahhoz az urbanisztikai feltételeket definiálni kell, az pedig ezzel a dokumentummal lehet csak. Hvala lepo. Da li još neko želi reći? Ne. Zahvaljujem. Zaključujem raspravu i stavljam tačku 4. Donošenje odluke o donošenju plana detaljne regulacije za deo prostora uvećen ulicama Maksima Gorko, Beogradski put, Blaška Rajića i Sjenicunski put u Subotici na glasanje. Za 34, protiv 6, uz 4 uzdržana, jedan odbornik nije glasao, konstatujem da smo usvojili tačku 4. Prelazim na tačku 5, donošenje odluke o donošenju plana detaljne regulacije za deo prostora Banje Palić na Palić. Savet za razvoj grada uz 5 za, jedan uzdržani, Savet za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i zaštitu životne sredine, 4 za, uz jednog uzdržanog, izdvojenim mišljenjem Igora Međanskog, su doneli sledeći zaključak. Predlaže se Skupština opštine da donese odluku o donošenju plana detaljne regulacije za deo prostora Banje Palić na Paliću u tekstu kako je predloženo u materijalu. Gospodin Međanski, da li želite reći? Ne želite, zahvaljujem. Otvaram raspravu. S obzirom da nema prijavljenih odbornika, zaključujem raspravu i odluku stavljam na glasanje. Za je glasalo 32 odbornika, protiv 6 odbornika, 5 uzdržanih, jedan odbornik nije glasao. Konstatujem da smo usvojili tačku 5, donošenje odluke o donošenju plana detaljne regulacije za deo prostora Banje Palić na Paliću. Šesta tačka dnevnog reda, donošenje odluke o davanju saglasnosti na odluku Upravnog odbora javnog preduzeća Direkcija za izgradnju opštine Subotica o rekonstrukciji javne rasvete na teritoriji opštine Subotica. Predsjednik opštine ima amandman, da li želite reći? Predstavnik Direkcije za izgradnju. Izvolite. Pozdravljam cenjeni skup. Ja sam Bo Peter, zamenik direktora Direkcije za izgradnju opštine Subotica. I hteo bih par reći u javnoj nabavci za rekonstrukciju rasvete u Subotici. Fond za izgradnju grada Subotice još 2004. počeo je akciju za osavremenjavanje rasvete u Subotici. Direkcija je nastavila radove na toj osavremenjavanju i nakon jednog godinu dana pregovora sa raznim ponuđačima stekli su se uslovi za raspisivanje, u stvari za ugovaranje rekonstrukcije sa preduzećem EDB iz Beograda. Zbog čega? Problem finansiranja rekonstrukcije javne rasvete je bila glavna prepreka u pregovorima, pošto je EDB dao najpovoljniju finansijsku konstrukciju za finansiranje, tako da smatramo da su se sad stekli uslovi za ovo ugovaranje. Moram tu naglasiti da je EDB javno preduzeće, u stvari ima tretman javnog preduzeća, pošto je 100% u vlasništvu Republike Srbije.
Znači, mi imamo pravo sa njima sklopiti ugovor. Par reči samo o rekonstrukciji. Radi se o zameni 18.000 svetiljki na teritoriji opštine Subotica. To znači da će se proširiti i poboljšati javna rasveta u Subotici sa negde oko 6.000 novih svetlećih tela. Finansiranje ove zamene, znači ovog čitavog projekta, će biti iz uštede električne energije i uštede na održavanju. Ja bih samo toliko ukratko, posle ako ima nekih pitanja konkretno, ja ću da odgovorim. Hvala vam. Zahvaljujem. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Šepši i Čaba. Gospodine predsedniče, poštovani kolege odbornici. Teško je doneti odluku nakon jednog ovakvog, nećete se ljutiti, šturog materijala, bez obzira da izuzetno cenim inženjera Blaua, ali ovo obrazloženje je blagorečeno šturo bilo. Na osnovu ovakvih odluku, ovakvih podataka, mene savest ne dozvoljava ni da glasam za, ni da glasam protiv. Ako su već dobili obraz, samo molim vas lepo, mi se pokrivamo da ne kršimo zakon. Hvala Bogu, ne kršimo zakon. I veoma autoritativna institucija, čim je Republička, mora da je autoritativna. I to je Uprava za javne nabavke. Nama je dala zeleni signal, ne moramo licitaciju. Jesmo odabrali najboljeg. Verovatno smo dobro uradili. Ali bar da vidimo ko su bili eventualno drugi potencijalni ponuđači, da li ih je bilo. I sa druge strane, ako je već ovo ekonomski opravdano, bar nekoliko cifara. Ovako, svaki naš električar ili domaćica zna koliko vati troši poneka sijalica, bar da znamo koliko troše sadašnje sijalice, od uštede ćemo pokriti investicije, to jako lepo zvuči, ali mislim, pa jest da odbornici nisu stručnjaci, pa ne moraju ovako da zalaze u tehničke detalje, ali ipak bar neke ovakve pokazatelje da bi imali. I još jednom da vidimo ko su bili ti nesuđeni ponuđači koji nisu zavredili eventualno da njihovu ponudu uporedimo, a sad smo se pokrili sa direkcijom, direkcija nam je dozvolila, ne treba javna nabava, u stvari ne treba konkurs. To je stvarno, ako dozvolite, možda ja ne znam dotalje, stvarno ne znam detalje, to je onako pravi, onako naški, balkanski, možda bidne, ali ne mora da znači. Jeste da treba, postoji zakon o javnoj nabavci, ali imamo jednu direkciju, kaže, a sad za ovaj slučaj to ne treba. Ugovarajte sa ovim preduzećem, jeste da je to isto javno preduzeće, republičko, pa jedan republički organ kaže, dajte ovom, ako date ovom republičkom preduzeću, onda ne treba javna nabava. Meni se čini ili sad ovo da skinemo sa dnevnog reda, ili da dobijemo tu detaljnije obrazloženje, verovatno ćemo i dobiti. Hvala lijepo. Jer na ovakav način ja se ne osuđujem da glasam za, niti protiv, uzdržat ćemo se, ali bi bilo bolje da skinemo sa dnevnog reda. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Gospodin Peter Blau je tražio reč kao predlagač. Ja se izvinjavam, ja sam malo zbrzao, mislio sam da smo svi upoznati sa ovim predlogom, stvari ne predlogom, nego čitavom projektom zamene svetiljke koja je aktuelna u gradu od 2004. godine. Ništa, ja ću malo se vratiti u prošlosti i pokušat ću da objasnim šta je bila vodilja i kompletnog ovog projekta.
Trenutno u gradu postoji negde oko 14.000 rasvetnih tela sa izvorima svetlosti koji su uglavnom, znači negde oko 85% živine sijalice od 125 i više vati. Znamo da životni vek živinih sijalica je otprilike godinu i po dana, pri kraju svog životnog veka jako već gube intenzitet, znači opada intenzitet rasvete i tu emset, utrošak električne energije je značajan, a troškovi održavanja samim tim što se menjaju svaki godinu i po dana, maksimum dve godine, znači veći su troškovi održavanja. A uz sve to nemamo kvalitetno osvetljenje u opštini Subotica, ne govorim samo o gradu, nego o opštini. Vodilja je bila ta da, ideja vodilja je bila ta da se poboljša intenzitet i poboljša kvalitet rasvete u opštini. Sagledavajući stanje u prigradskim i vangradskim mesnim zajednicama, ustanovili smo da je rasveta veoma štura, znači na svakom drugom, trećem stubu postoji jedna jadna sijalica i svetiljka koja, ajde ovako, daje neku vrstu rasvete. Samim problemom bezbednosti, znači znamo, prisutne su te krađe, znači građani su nesigurni, znači treba poboljšati rasvetu da se ta sigurnost i poveća. Znači ta ideja vodilja je bila ta da povećamo broj rasvetnih tela u opštini. Znači govorili smo o 14.000 rasvetnih tela. U toku prošle i pretprošle godine negde oko 2.500 rasvetnih tela je zamenjeno za modernije, tako da nam je ostalo negde oko 12.000 rasvetnih tela za zamenu plus 6.000 novih rasvetnih tela će biti stavljeno, instalirano u već postojeću, znači u rasvetu u postojećim ulicama. Znači to se radi o ukupnom broju od 18.000 rasvetnih tela za koje će se sklopiti ugovor za montažu i za zamenu, znači za poboljšanje. Šta to znači? Ovako. Iako povećavamo broj rasvetnih tela, ušteda u električnoj energiji se očekuje da bude negde oko 35%. Ušteda u održavanju, pošto se ide na izvore svetlosti, čiji je vek trajanja 4 godine, znači samim tim štedimo i na održavanju i možemo očekivati red veličine od 30 miliona dinara uštede na godišnjem nivou. Znači, iz ove uštede u roku od 7 do 8 godina se može isfinansirati kompletan projekat zamene svetiljki. Sad, u toku ovih godinu i pol dana vršili smo pregovore sa raznim, u stvari prije početka, samo da kažem, 2004. je raspisana, ajde tako kažem, neka probna javna nabavka od strane Fonda za razvoj grada. Po toj javnoj nabavci, u stvari po tim prispelim ponudama, evidentno je bilo da svi ponuđači traže garanciju budžeta opštine. Samim tim što znamo da garancija budžeta opštine je već opterećena, znači ne postoji, ne može se dati garancija za neki veći projekat, tražili smo modus i rešenje o prihvatanju neke druge vrste garancije. Znači, i nakon pregovora sa svim potencijalnim ponuđačima, ipak je došlo do zaključka da EDB kao jedna kvalifikovana kuća koja radi rasvetu u Beogradu i u Srbiji, znači i ta firma, znači to preduzeće, već ima raspisan, u stvari završen restriktivni postupak. Znači ona već ima odabrane kvalifikovane ponuđače rasvetnih tela. Znači, ne da neće biti tendera. Biće tendera, samo neće direkcija raspisati, nego će EDB raspisati po njihovom restriktivnom, već obavljenom restriktivnom postupku. To daleko pojednostavljuje kompletan sistem, u stvari proceduru javne nabavke. I zato smo se odlučili i zato smo izašli sa predlogom da se izglasa jedna ovakva odluka. Ako sam još nešto zaboravio, ako bude nekih pitanja, tu sam, spreman sam da odgovorim. Hvala lepo. Zahvaljujem. Darko Sarić Lukendić.
Poštovani predsjedniče, kolege odbornici, odnosno koleginice i kolege odbornici, ja bih imao nekoliko pitanja i nekoliko komentara. Pročitao bih za početak, odnosno da kažem ovako, drago mi je da je ova tema konačno došla na dnevni red našeg grada. Mislim da dve stvari niko neće sporiti, a to je da je pitanje javne rasvete u veoma lošem stanju u Subotici i da je naravno neophodno da se to stanje promeni na bolje kako u pogledu kvaliteta svetla, tako i u pogledu uštede energije. Mislim da moramo da se ponašamo odgovorno u pogledu energetskih resursa koji nam stoje na raspolaganju i mislim da je korak ka tome da se stariji tip sijalica zameni novima svakako pohvalan. Ja bih odmah na početku svog, da kažem, ovog izlaganja pročitao kako je u originalnom predlogu materijala dostavljeno član 2. Kaže, zadužuje se javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine Subotica da u skladu sa članom 23 stav 1 tačka 1 Zakona o javnim nabavkama, pa se tu navode službeni listovi i pozitivnim mišljenjem i tako dalje, sprovede postupak sa pogađanjem bez prethodnog objavljivanja sa ponuđačem EDB javno osvetljenje deo iz Beograda radi ugovaranja izvođenja radova i tako dalje i tako dalje. Evo pred sobom imam Zakon o javnim nabavkama, pa bi čisto radi terminologije pročitao nekoliko stvari. Kaže ovako, terminološki, otvoreni postupak je postupak u kojem svi zainteresovani mogu dati svoju ponudu. Postupak sa pogađanjem je postupak u kojem naručilac pregovara sa isporučiocem dobara, pružaocima usluga ili izvođačima radova u svom izboru i o uslovima ugovora. Dakle, ukoliko imamo postupak sa pogađanjem, sednu stručnjaci pa se dogovore koliko će nešto da košta. Ukratko da objasnimo šta bi to značilo. Zatim bih pročitao još nekoliko članova istog zakona koji kaže vrste postupka, član 20. Otvorenom postupku. Dakle, uobičajeni postupak javnih nabavki je otvoren postupak i stav 2 istog člana kaže dodala ugovor o javnim nabavkama može, dakle može, a ne mora, se vršiti u restriktivnom postupku i u postupku sa pogađanjem. Sad bih se zadržao na članu 23 stav 1 tačka 1 koji je malo precitiran u originalnoj odluci, koji kaže naručilac može dodeliti ugovor u postupku sa pogađanjem bez prethodnog objavljivanja ako zbog objektivnih razloga ili iz razloga povezanih sa zaštitom isključivih prava nabavku mogu ispuniti samo određeni isporučioci dobara, pružaoci usluga ili izvođači radova. Dakle, ja malo dalje od očiju subotičke javnosti. Ako sam ja dobro shvatio što... je to dao drugima da su privatno vlaju na ovakav način. Privatnici su dobili pare od gradskog građevinskog zemljišta, a ne opština. To u Inđiji nisu uradili. I zato jeste odgovorna Demokratska stranka, ova koja ovde drži vlast, sa takvima koji to rade. Jeste odgovorna. Zato sam ja protiv onih koji ovde su. Demokratska stranka u Subotici, javno to kažem, ne prvi put. Nisam protiv Demokratske stranke. Naprimjer, Ješić je član Demokratske stranke, on je gradonačelnik Inđije. Zašto tamo ne radi tako kako rade ovde? Zašto Knežević u Zrenjaninu ne radi tako kako rade ovi naši ovde? Nemojte podržavati takvu politiku. Imaćete podršku i moju i građana Subotice. A vi podržavate takvu politiku zato što postoji jedan klan sudijsko-advokatski vezan za Savez Vojvođanskih Mađara. Otvoreno i jasno to kaže. To zna Kern bolje od mene. Hvala lepo. Daniel Kovačić. Replika. Samo dve rečenice. Kao i svi moji prijatelji, kolege iz Demokratske stranke, mi svaki put kad budemo pretpostavili da postoji nešto što možda nije regularno, mi ćemo to iznositi na Skupštini. Ali ovog momenta nije tema kupoprodajni ugovor ovog zemljišta, nego je u pitanju slobodna zona. Nažalost, jedna stvar vezuje drugu. Odluka ima neko drugo dejstvo u odnosu na čitavu priču koju smo imali danas. Evidentno je da ne samo u Subotici, nego u čitavoj zemlji sudstvo ne radi dobro svoj posao. To uopšte nije tajna. Subotica je samo jedan od primera da se to ne radi kako treba. Prema tome, onako kako je
ova odluka napisana, ja mislim da će Demokratska stranka glasati. To je to. Hvala lepo, Gojko Radić. Gospodo predsedavajući, kolege odbornici, pa znate šta, gospođo Kiselički, evo, bez imalo gorčine, bez išta, ne možete vi reći da mi nismo krivi i niste krivi vi. Mi smo krivi. Ako na osnovu svih ovih informacija znamo da ovo sad o čemu diskutujemo, da izmještamo zonu koja je stečena protupravno sa korupcijom, s kriminalom vlasti, s korupcijom, kriminalom vlasti, sprege vlasti i svih organa koji su to učestvovali. Ako imamo izjavu i saznanja da je dato 5.000 evra činovniku da pretvara zemljište i mi to sad prihvatamo, aminu izglasamo da ide u takvo leglo što je stečeno s korupcijom i kriminalom i reći mi nismo odgovorni. Pa ja se osjećam odgovorno što sjedim s vama ovde ako to izglasamo danas. Ne možete reći da niste odgovorni, molim vas. Pa nemojte tako govoriti. Ako čujemo sve ove informacije, možda nisu ta što ja sam govorio o njima, neću, ne mogu ja sad, nećemo mi vršiti istragu. Ali na osnovu svih ovih saznanja koje imamo, ajmo to da ne dozvolimo, da to mi ne izglasamo danas. Pa koliko stvari smo pustili, nismo htjeli izglasati, nismo htjeli pustiti na osnovu informacija, na osnovu svih saznanja koja dobijemo ovde. Nikom ne pada glava. Pa nemojte to da činimo. Na osnovu svih ovih informacija koje smo dobili danas iz ove skupštinske govornice, nosimo odgovornost. Zašto nemamo zemljišta, žali se gradonačelnik da raspolaže? Upravo zato. Pa zašto ovo zemljište nije prodala opština? Zato što su sprega vlasti, znala je šta će, gdje će dat, kome će, šta će, pa je našla seljaka od kog je otkupila, ili našla kombinat s kojim je spregu napravila s pojedincima, otkupila jako bagatelno i onda pretvorila u gradsko građevinsko, prodala čovjeku ispod svih cijena, i on zna da je to ispod svih cijena, ali su se svi utalili, 380.000, to je dobra cijena. I to, i mi to svi sad znamo ovde. Pa mi znamo koliko ta zemlja vredi. Znamo koliko je otkupljena od seljaka. Pa nemojte reći sada da mi nismo obaviješteni ko Demokratska stranka Srbije. Obaviješteni smo svi danas ovde o mnogo detalja. Da je tamo počinjeno mnogo krivičnih djela, da tamo je ta zemlja i to imanje pribavljeno korupcijom i kriminalom. Korupcijom, sprege politike i vlasti. To je pribavljeno tamo. Vreme, i sad hvala. Mi izmještamo zonu u to mjesto. Vreme. I vi kažete nismo, jesmo gospođo Kiselički, krivi ste i vi i ja koji sjedimo i izglasavamo to danas ovde. Hvala. Na osnovu svih informacija koje smo dobili, trebamo da ne izglasavamo to. Hvala, hvala. A onaj ko iznosi laži ili bilo šta odavde, tvrdi da je bilo 5.000, ne znam nija šta, provjerit će se, vidit će se. Postoje istražni organi, oni prate ovu skupštinu, oni će postupati, reagovati da provjere, vide šta se dešava, neće ostati gluvo nijemi, ali mi nemojmo dozvoliti da nas neko, em je politički ovo uspio da uvede u privatne ruke, da uvede vreme. U privatni posjed na sumnjiv i čudan način, a mi ajmo sad omogućiti da još i dalje napreduje. Hvala. Imre Kernan, replika. Lagere i žebentiju tako zog Mirko Bajić u Zelebi Kijelentiš, ali mi to vojdošak i mođor svečik vezetik i neko togio, hogy a VMS-nek külön ügyvédi klánja van, ahogy mondta Mirko Bajić, úgyhogy én ezt elutasítom a pártunk nevébe. Köszönöm szépen. Hvala lepo, Ljubica Kiselički, replika. Gospodine Bajiću, prvo Ljubica Kiselički, replika, pa vi onda. Gospodine Radiću, ja na utic na pravosuđe imam mnogo manji uticaj od vas. Mogli ste uticati tamo i izdejstvovati da se nešto tu već sredi i u to ne bih ulazila. Radi se sada o ogromnom izgrađenom kompleksu koji je završen. Da li je sada u mogućnosti saziv Skupštine da uzme pravdu u svoje ruke? Pa to je linč, to je poziv na bezakonje. Ja ne znam kako vi mislite da smo mi odgovorni ako institucije sudstva ne rade. Kako pozivate odbornike da uzmu stvar pravosuđa u svoje ruke? Mirko Bajić, replika. Šta zabijate glavu ko nojevi u pesak? Prosto stanite na stranu, dovoljno izglasamo sad dok nadležni organi ne ustanove ovo što mu pričamo. Evo, prosto to tražimo. Nemojte ovo sada glasati, kao i mi što nećemo, i neka nadležni organi, tužilaštvo, ustanovi da li je ovo istina o čemu govorimo. Dakle, tvrdimo da je državna imovina prodata na manipulaciju i da je tamo to urađeno i da nije jedini slučaj.
i da zato ova opština ne raspolaže gradskim građevinskim zemljištem, jer je dala mogućnost privatnicima da oni vrše promet tim njivama ili parcelama koji su kasnije pretvarani u gradsko građevinsko zemljište. I tačno je, gospodine Kern, koji to sad tvrdite da nema, da postoji advokatsko-sudijski klan koji to radi u ovom gradu, jer drugačije ne bi moglo. Neko to mora da uknjiži, neko mora da sprovede, neko mora da pripremi, neko mora da zna, neko mora da ukaže gde je i neko mora nekog činovnika da pošalje kod seljaka da on tamo s njima pravi ono za kombinacije za sitne pare. Na kraju će taj biti kriv, neće biti kriv onaj koji ga slao, to je nažalost njegov problem, mene ne interesuje to, ali je tako. I o tom postoji dokumentacija. Dakle, ja deo te dokumentacije imam, dobijeno od ljudi koji su radili na tome iz zube poka, tako što su rekli, dovde nam je, neće niko to, mi smo sve istražili, stavili su u fioke, evo ti, na, mi smo dali. Neću reći ime i prezime, ali je tačno, imam to. Prema tome, ajde da mi sad izglasamo da ovo nema, odložimo to za jedno vreme i zahtevajmo sada kao skupština da nadležni organi tužilaštvo ispita okolnosti prodaje zemlje. Pa ako se ustanovi da je sve u redu, da nije istina ovo o čemu mi pričamo ovde ceo dan, onda ćemo mi biti krivi što toliko je kasnilo da se uradi taj posao tamo. Ja prihvatam da budem u delu sa drugima, deo u krivici, što ćemo sprečiti da to bude odmah danas. Hvala, ali vreme. Vi budite sad uz nas. Nemojte zabiti glavu ko noju pesak. Vreme. Budite sad uz nas, stanite da izglasamo protiv, svi će glasati Mađari za to, SVM, svi, 100%, a nemojte vi glasati. Hvala, hvala gospodin Kučara. Verovatno ste čitali subotičke novine, imate današnje subotičke novine, otvorite, molim vas, subotičke novine, imate dve stranice. Odluka o raspisivanju javnog oglasa za davanje u zakup ostalog neizgrađenog građevinskog zemljišta, pa slike, pa karte. Interesantno, u potpisu ove odluke ne stoji advokatsko-sudijski klan, nego piše predsjednik opštine Geza Kučera. Hvala. Zahvaljujem. Gojko Radić, replika. Znači, kolege odbornici, pa gospođo Kiselički, ne razumijem zašto bi mi nosili odgovornost za nešto što mi pokušavamo da sprečimo na osnovu ovih saznanja. I kako to da sam ja mogao više nego vi utjecati na pravosuđe i na sve ove organe, ako znamo da se sve radnje odvijale od 2001. do 2003. a zna se da ste vi tad bili u velikoj vlasti i da ste vi odlučivali o svim organima gdje će ko da sjedi. I te radnje se sve odvile u tom periodu. Posle te godine je ponovo došlo jedno krilo DOS-a koje je bilo vlasti, Srpska radikalna stranka nema veze s njim i o tome ne treba da razgovaramo mi na takav način. Ali ne treba ni vi da utječete na te organe, niti treba Srpska radikalna stranka, ni Demokratska i Zajez Vojđanskih Mađara, niko ne treba najdu. Svako mora da radi svoj posao. Oni su obavez da rade, ako ne rade stiče ih, postoji za njih pravda, postoji za njih sistemi i način kako se nagrađuju i kažnjavaju. Tako da mi o tom ne vodimo brigu. Mene ovo više zabrinjava ovde što ćete vi danas na osnovu svih saznanja koja smo dobili glasat za ovakvu odluku koja 100% ne može da bude ubjeđenje priča zato što se on javio, a drugi se nisu javili. Ovde imamo, danas smo dobili bezbroj informacija da su ovi objekti koji tamo stoje na protivzakonit način u sprezi sa politikom i organizovanim kriminalom došli i postavljeni tamo. I mi treba da se zabrinemo kao odbornici, ne da mislimo kako ćemo nešto loše učiniti i da kažemo, ajde, da sačekamo 15, 20 dana, 30, da se ovo sve ispita, da tražimo od organa državni koji su zaduženi za to da preispitaju ovo sve i da vidimo da li je to u redu ili nije i da onda građani koji gledaju na jesen, na izbore kažu, znate šta, evo kasnili su za 100 radnih mjesta tamo ovi iz opozicije, ajde ih kaznimo jer su pričali neistine. Jer evo čuli smo ko je danas nosio kakve podatke s ove govornice. Hvala, Đula Laslo. Izvolite. Niste bili na ekranu. Odbornika, malo pre što je spominjao. Izvolite samo. Hvala lepo što je ispravio u svom drugom nastupu i nije rekao da je to SVM-ov
odbornički klan, nego da advokatski klan, nego postoji neka advokatska grupacija, ali ja o tome ništa ne znam, niti je to vezan, ponovo kažem, za našu partiju. Tako. Ti prvi put si rekao, ajde da preslušamo traku. Hvala lepo, Đula Laslo. Hvala. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovane koleginice i kolege, ne mogu čudom da se načudim obrazloženju. Pre nekoliko sednica doneli smo strategiju razvoja ovog grada i da sve, u stvari, nešto slično smo trebali doneti i da kaže kompletno najbolja lokacija u ovom gradu, to je ovaj potez Subotica Palić i tamo treba da pravimo industrijske zone i tamo treba da imamo slobodnu carinsku zonu, pa jeste tamo sad trenutno slobodna carinska zona. Ja sam predložio, ajde mi da premestimo i industrijske zone i čak i možda i slobodnu carinsku zonu tamo gde stvarno je dobra lokacija, neposredno pored autoputa na između Novog Žednika i Čantavira, i vi ste rekli ne, to je sad neizvodljivo, iako bi tamo bilo dakle najbolji uslovi, jer stvarno je blizu autoput i tamo su i mogućnosti mnogo bolje. Ali sad obrazloženje sa ovog lokacije, mi ćemo sad u Mali Bajmok premestiti ovu slobodnu carinsku zonu. A zašto premeštamo? Pa ako smo za razvoj, pa nemam ja ništa protiv i da premestimo i u Mali Bajmok slobodnu carinsku zonu, ali zašto zatvaramo nešto? Pa mi tako idemo u razvoj da jednog zatvorimo, pa otvorimo drugi. Pa ko je protiv, pa ko, zašto je taj upravni odbor protiv toga da, ako to nije dovoljno velik ili ne znam zašto su odlučili da premeste, u stvari ja znam zašto su odlučili da premeste tu slobodnu carinsku zonu, a zašto ne otvaraju tamo drugu. Pa nema to nikakve zakonske prepreke da se otvori i druga. Međutim, sad ćemo mi doneti odbornici jednu odluku da zatvorimo, ne donesemo mi samo odluku o tome da premestimo, mi donesemo odluku s tim da ćemo zatvoriti jednu drugu, jer ta odluka u samu sebe nosi to, a ja mislim da to nije dobro, pa otvorimo i drugu ako stvarno, ne ulazimo one da li je to zakonito ili nije zakonito. To verovatno trebalo bi da ispitaju državni organi da li je neko zakonito došao do te parcele ili nije, ali i to bi bio žalosno. Žalosno da stranac koji ulaže ispadne da je kriv. Ja ne verujem da taj stranac apsolutno zna šta je to državno, šta je to društveno, šta je to, ne, pošto društveno, to on na zapadu apsolutno to se i ne zna, to je nešta, nekakva bivša jugoslovenska izmišljotina. Dakle, ne verujem da je taj stranac i taj koji dovodi stranca u onu situaciju da on izgubi svoju imovinu zbog toga što nisu mu objašnjeni ti razlozi, ja mislim da za to odgovara onaj komu je dao papire. Dakle, ako bude okri, u stvari, to nezakonita, ta radnja nezakonita, ja mislim da neko tu mora da snosi odgovornost za tu. Hvala, Petar Balažović. Dame i gospodo, kolege odbornici, evo, već skoro dva sata raspravljamo o onome što nije na dnevnom redu. Govorimo o načinu sticanja zemljišta od jedne firme. Danas je na dnevnom redu rešenje o davanju mišljenja o opravdanosti preseljenja lokacije slobodne zone Subotica. Teze koje govore o tome da mi sad radimo nešto protivzakonito zato što će se slobodna zona preseliti u objekat koji je, ajde, uslovno kažemo pod znakom pitanja, naravno padaju u vodu. Učinjene su u ovoj državi, odnosno u prošlom veku, i daleko veće nepravde. Izvršena je nacionalizacija cele lograda. Imate bar stotine firmi koje rade u nacionalizovanoj imovini, u zgradama koje su nacionalizovane. I oni, za njih treba pozatvarati, rade u nelegalno stečenim objektima. O čemu mi danas govorimo? Ja apelujem sa ovog mesta na državne organe da konačno završe tu istragu, da se vidi kako je ta zemlja otuđena i koje posledice su štetne nastupile po državu, da se konačno istraga, ali tu istragu ne vodimo mi. Ovo što mi danas govorimo za ovom govornicom, to je krivična prijava. Način saznanja za krivično delo je javno pogovaranje,
a ne, da ne kažem koju težinu ima reč izgovorena za skupštinskom govornicom. Ona je dostupna i organima gonjenja. Ako smatraju da ima elemenata krivičnog dela, oni po službenoj dužnosti moraju da preduzmu radnje za koje su ovlašćeni. Prema tome, nemojmo gubiti vreme na ovome. Jedan od razloga za preseljenje zone je i taj što u zoni mora biti proizvodnje. U staroj zoni, koliko ja znam, gospodine Boni, više nema proizvodnje, jer je Loher otišao u novu zonu. Loher trenutno, prema mojim informacijama, zapošljava oko 300 radnika, molim, oko 380 i očekuje se da će zbog obima posla upošljavati nove radnike i da će za godinu i po dana imati preko 500 zaposlenih. O tome mi danas treba da razgovaramo. Ima li ovaj grad interesa da ljudi rade, da ostvaruju dohodak, da se zapošljavaju i da se nešto u toj zoni dešava. Da li će se dešavati na ovom ili na onom mestu, to diktira situacija. Loher se preselio, proizvodnja je tamo, ja mislim da je logično da onda i zona pređe na tu stranu. Kako će se završiti sudski spor koji magnotron vodi sa zonom, ja zaista ne želim da prejudiciram. Ja mislim da će tu državni organi, da će trgovinski sud odraditi posao onako kako mora, kako je po zakonu i doneće presudu i onaj ko bude u pravu, taj će izvući korist iz te presude, onaj ko ne bude trpeće konsekvence. Ali molim vas da se usredsredimo na temu koja je danas stavljena na dnevni red, a to je preseljenje zone. Hvala. Boni Laslo, replika. Ja sam stvarno iznenađen što neki ne shvataju to da kakve su posledice i mi ovo odvojeno posmatramo. A zamislite da neki stranac ode tamo, uloži, sagradi nešto i posle godinu dana kažu, ajde, ruši to zato što nisi napravio na pravi. Da ste vi svesni šta se radi s tim? Izgleda niste svesni. S druge strane, kako može biti proizvodnje tamo kad taj direktor koji je tamo tera zajedno sa svim ostalima, ne da dovuče, za 3 godine nijednoga nije doveo, nego oterao. Pa rade protiv toga. Kako ne možete to da shvatite? U takvoj situaciji, naravno, zona ne može da postoji. Ja neću se čuditi, iskreno rečeno, kad ministarstvo čuje sve ove gluposti, reći će, dosta je Subotice, dosta je slobodne zone, u Subotici neće biti nijedna slobodna zona. Ko će biti onda kriv? Šta mislite? Ja ću biti kriv. Ja? Zato što tražim svoja prava. Mislim, stvarno ne razumem kako ovakve osnovne stvari ne možete. I ovo sa ovim, jeste, dobro je neko rekao, prikriva se, zataškava se kriminal. Jer to je kriminal. Ovo je organizovani kriminal. Ova subotička stečajna mafija, politička mafija, jača je nego u Beogradu. Pa treba to da shvatimo već jednom. A nadam se da ćemo pre ili kasnije i videti i saznati ko su učesnici u tome. Petar Balažević. Gospodine Boni, ništa se ovde ne prikriva. Mi glasno sa ove govornice govorimo o tome šta se dogodilo prilikom prodaje tog zemljišta. Vrlo jasno, vrlo lepo artikulisano i vrlo prepoznatljivo. Prema tome, državni organi neka izvole, neka reaguju na ono što se sa ove govornice govori. Neka provere ko je u pravu, da li je bilo kriminala. Ja apelujem, ja molim državne organe još jednom da to urade što pre. Da se stavi tačka na ovu raspravu i na ovu agoniju koja je nastala oko te prodaje zemlje. Ali to danas sa današnjom temom nema veze. Mi danas jednostavno govorimo o potrebi, odnosno o svrsishodnosti preseljenja i o proširenju te zone. O tome danas govorimo. Ja vas ne demantujem, ja ne tvrdim suprotno od onoga što vi govorite. Ja samo kažem da to danas nije ono o čemu treba da raspravljamo. Hvala. Gospodin Lorenc, replika? Niste pomenuti, ne mogu vam dati repliku. Bez ljutnje, stvarno ne mogu. Đorđe Dragojlović. Pošto smo iz elaborata koji je dat u materijalu videli da je jedan od razloga koji, eto, je možda među presudnima za preseljenje slobodne zone, rečni saobraćaj i rečni transport, meni uopšte nije jasno zašto se sada slobodna zona mora seliti tamo kada je Tapšin kanal mnogo bliže ovoj sadašnjoj zoni. Pošto je to jedan od velikih naših rečnih tokova, izvinite za ovu šalu, ali morao sam to da kažem. Na onoj strani ne znam da postoje neki rečni tokovi. Hajde da pređem na nešto ozbiljnije. Ja stvarno ne znam da li sada u zoni na kojoj
na lokaciji na kojoj postoji zona još uvijek zvanično, da li ima proizvodnje. Ali znam da Loher, tamo gde sada proizvodi, ne može u stvari da proizvodi, nego radi nezakonito. Jer on ima dozvolu da radi u slobodnoj zoni. On ne radi sad u slobodnoj zoni. On radi izvan nje. I tu bi opet trebali neki državni organi naravno da reaguju i da to regulišu. A ne da se mi ovde, ne da se sad pokriva sve to tako što ćemo mi doneti odluku o preseljenju. Ovde se pokušava cela stvar predstaviti kao obično preseljenje. Eto, selimo nešto. Dozvolite mi malu ličnu digresiju. Dosta dugo smo tražili odgovarajuću kuću kada smo odlučili da ćemo iz manjeg stana preći u nešto veće. Mnogo što šta nije odgovaralo, dugo smo tražili, mnogo smo kuća videli. Neke nisu bile dobre zbog ovoga, druge zbog onoga. U nekim slučajima imovinsko-pravni ili neki drugi odnosi nisu bili rešeni ili nešto nije bilo baš u redu u ZK uložcima i tada smo automatski odustajali od toga. Nismo naravno to istraživali, nije bilo nama u interesu da sad mi tražimo, da mi sad rešavamo probleme neke druge i tako dalje. Ovde je danas za ovom govornicom ili iz klupa izrečeno toliko tvrdnji da bi pravnici koji ovde sede ovim klupama, ima ih nekoliko, mogli lepe krivične prijave da sastave za nekoliko krivičnih dela, ali ajde sad mi to ne radimo, neka to urade drugi nadležni organi. Međutim, ovde sede ljudi koji su nadležni za rad javnih preduzeća, za rad lokalne samouprave, znači za upravu koju imamo i tako dalje. Oni bi, ako ništa drugo, morali da pokrenu postupak disciplinski, da istraže da li je tačno da je neko dobio pare da bi nešto uradio što ne sme da uradi, da uradi nešto što je mimo propisa, mimo zakona i tako dalje. To bi minimum trebalo. A ono što bi nakon toga još trebalo uraditi, to je da se odustane od ovog preseljenja dok se to ne raščisti. Da se ne ulazi u nečiste poslove. To je nešto što se da uraditi. Nemojte mi reći da je sad to od danas do sutra, da sad ne može da se odloži to za, ne znam, dve nedelje, tri nedelje, da se to malo ispita, pa ako je sve u redu, idemo, selimo se i tako dalje. Konačno moram još na nešto da reagujem. Ovde nam je rečeno da moramo paziti kako se izražavamo i kako govorimo, jer će to oterati strance koji bi ovde da ulože silne pare. Prošle godine negde uleto, nadležni čovek iz opštinskog veća je u jednom intervju za Subotičke novine odgovarao i na pitanje kolike su do sada investicije, strane investicije u Subotici. Čovek se baš potrudi i uspe da nabroji neki 10-15 miliona eura. A mi ovde godinama slušamo o tome kako će stranci da navale ovde. Mi imamo silne prednosti, ne znam šta sve i tako dalje. Pa gde su ti onda silni milioni? Da ih nije skupština ovde i naši rečnici ovde u skupštini, naši govori u skupštini, da ih nismo mi možda oterali. Ili su neki drugi razlozi možda u pitanju o kojima svi mi ovde znamo, nešto je od toga danas i rečeno, ali slabo govorimo, a još manje postupamo oko toga. Hvala vam. Oleš Nađ Mikloš. Poštovani odbornici, ja ću predložiti nešto što o čemu je govorio ovde i gospodin Balažević, a to je već predsednik Skupštine jednom i uradio. A radi se o tome da, znači, to je vezano za ovu tačku dnevnog reda, ali normalno ne može da bude sastavni deo odluke, da jednostavno se traži informacija od opštinskog tužilaštva i od opštinskog suda kad se radi o ovom slučaju, ovo što je Kovač i Daniel govore, znači ima tačno katastarska opština, taj deo gde je bio, jeli, vlasništvo agrokombinata, šta je sa tim predmetom. Znači, bez obzira, znači da se ne utiče, ne meša u nezavisnost suda, to nije pritisak, to je jedna informacija, Skupština opštine, to je jednom ili dva puta Saša Vučinić kao predsednik Skupštine uradio, mislim da se to može, znači ja samo to predlažem da kao deo ove tačke ili povodom ove tačke da predsednik Skupštine zatraži informaciju od opštinskog tužilaštva i opštinskog suda šta je sa ovim predmetom i da li je tu sve u redu. Zahvaljujem. Blaško Gabrić. Poštovani odbornici, dame i gospodo, koliko god sam u životu imao problema, klikeri su mi uvijek radili, pa sam našao neko rešenje. Danas ne vidim koje bi bilo dobro rešenje. Ako ne damo dozvolu, tamo ljudi, 380 ljudi rade bez dozvole. Mogu da im se zatvori sutra rad, da naši ljudi ostanu bez posla, da investitor ostane bez investicija i da sve to pukne tako, a da niko ne bude kriv. Ajde, molim vas malo tišinu, ako ste... Znam ja, pa vidite, ni mene ne interesuje tu 6 sati. Saslušajte kolegu, molim vas, izvolite gospodine Gavrić. Koju odluku doneti danas? Ko će odgovarati kad donesemo ili ne donesemo pravilno odluku? Tamo su zaposleni Subotičani,
i dobiju platu od tog gospodina što je nekad bio kod Bonija. Zbog čega se on priselio? Da li će neko odgovarati ako tamo mora da se ponovo od tog, s tog mesta odseli na drugo mesto? A čini mi se da će morat. I ako donesemo ovu odluku, možda će morat. Da li ćemo imati krivca i zeca? Ko će odgovarati? Boni ili uprava bescarinske zone, kasa ili mi kao skupština? Ko? Pravnika imamo ovdje, možda bi mogli probati o tom razmišljati. Ja sam tu sedim i razmišljam, šta sad, koje dugme da stisnem? Ili da izađem, da li da ne glasam, pa da naši ostanu bez posla? A šta kad glasamo? Dokle će trajati? Šta ako se mora odseliti? Ajde, kažemo, poklonili smo tim ljudima možda godinu dana radnog mesta, dok ih ne zatvore. Da li ćemo naći krivca koji je prodao? Da li ćemo mi podneti kao skupština opština zahtjev da se nađe krivac koji je prodao nepravilno i da se to posle i legalizuje, ali da taj krivac plati kaznu za prodavanje državne zemlje? Pa da taj krivac odgovara, pa da mi znamo da smo nekog natjerali da odgovara za ono što smo mi sad izašli u susret našim subotičkim zaposlenim radnicima. Znam da nije, ali je naše je. Neko je to nepravilno uradio iz našeg rada. I ako stalno budemo tolerisali pojedincima da prave u ime nas svih greške za ličnu korist, šta ćemo mi dobiti od toga? Šta ćete nama dati sad ako glasamo za to? Pitam javno do sad, kad sam predlagao, ovo nisam dobio ništa. Sad pitam šta ću dobiti od tih radnika? Hvala ili će me juriti jer su izgubili radno mjesto? Kao što su Mirka Bajića dirali na korzi kad je tražio ono što je tražio. O tom treba, ja sad sedim tamo, razmišljam i ne znam šta da kažem. Predsjednik mi je kazao da to nije naše, mi trebamo preneti, slažem se. Ali, zahtevam od skupštine da glasamo. Da li ćemo podnijeti istragu za ono koje je dao ispred skupštine, pa ako izglasate da podnosim, da mi kao skupština tražimo krivac da se nađe, a ona i da legalizuju čak ono, ali da krivac koji je rđavo uradio, ide u zatvor. Gospodine Gabrići, želite da se skupština izjasni? Ne, hvala. Laslo Kerekeš. Istet, Alnek Šek, hvala mi šurajim. Elég, elég súlyos csúsztatások elhangzottak a mai nap folyamán. Arról beszélnek sokan az ellenzékiek sorából, hogy az önkormányzat költözteti át a szabad vámövezetet, hogy telepítsük át a szabad vámövezetet. Figyelmükbe ajánlanám, hogy az önkormányzat nem telepíti át, nem költözteti át a szabad vámövezetet. Arról, hogy a szabad vámövezet a telephelye módosul-e vagy nem, arról a pénzügyminisztérium javaslatára majd a szerbiai kormány fog dönteni. Tehát ez kormány döntésről van szó. Mi csak véleményezünk. Tehát véleményezzük a szabad vámövezet áthelyezésének az indokoltságát, a gazdasági indokoltságát. Több száz munkahelyről van szó, elolvashattuk az indoklásba, hogy a szabad vámövezet részvénytársaság közgyűlése miért javasolja a szabad vámövezet telephelyének az áthelyezését. Mi ezzel kapcsolatban véleményt fogalmazunk meg. A Bóni úr szájából elhangzott, hogy úgysem fogjuk megkapni az engedélyt a kormánytól, ugye ő elég sokat szokott kilincseni Belgrádba. Hát felvetődik a kérdés, ha a Bóni úr ennyire biztos a dolgában, hogy az önkormányzat, illetve szabad vámövezet ugye nem kapja meg az engedélyt az áthelyezésre, akkor miért tart egy egyszerű vélemény nyilvánításon, mert a jelen esetben az önkormányzat csak a véleményét kell, hogy megmondja. Hvala, Boni László. Ja se uopšte ne bojim od toga. A inače, 11. januara ove godine vlada donela rešenje, odluku o tome da zona ostaje tamo gde je. Jel možete to shvatiti? Treba nacrtati? Kako treba objasniti? Jel vam jasno? Zona je tamo gde je bila. A vi sad možete da skačete do neba, do plafona, zona će jedno vreme ostati tamo, to je sigurno. A ono što vi pričate o premeštanju, ova odluka, rekao sam, ovo je jedno mišljenje, nije odluka, ne utiče na to.
A inače pokušavali ste već nekoliko puta to, pa niste uspeli. Niste uspeli, a razlog je upravo bio ono diskutabilno zemljište. Da li možete to da shvatite? Najpre treba rešiti taj problem. Da li je to ispravno, nije ispravno. Neki to shvataju redosled kako se ovaj problem može rešiti. Ne možete da ne uzimate k znanju da taj problem postoji, prebacimo. Ko će onda stvarno snositi troškove i štetu ako jednom kažu treba to sve porušiti i postaviti u prvobitno stanje, jer po zakonu tako bi trebalo uraditi. Vi ćete onda snositi troškove? Ja neću sigurno. Ja sam rekao unapred, zato sam podelio ovaj materijal, dobro pročitajte, dobro protumačite i onda izjasnite se na osnovu toga. Ja nemam ništa protiv, vi izglasajte. To je vaše pravo, ali vi ste bili obavešteni, imali ste informaciju, posle nemojte da kažete pa nismo znali. Hvala, predsjednik opštine, gospodin Kučera. Bilo bi zgodno da vidimo to rešenje vlade, službeni list, gde se izvršila ponovna registracija po novom zakonu, stvarno na toj adresi. A ta adresa ne govori o tome da se ne može preseliti i neće biti preseljenja. To treba jasno reći. Samo toliko o tome. A drugo, samo jedna kratka informacija, tu je neko postavio pitanje za 15 miliona evra. Evo ja ću, u zadnje tri godine u Suboticu je došlo preko 100 miliona evra i to FIVA, Rodić, KTC, ATB, Leonardo, AEG, Mlekara, OMV, Hellenic Petrol, Next, Loher. I ja ponekad koristim mobilne telefone samo da bi mogao odgovoriti. Hvala lepo, Ambrozije Sjević. Poštovani predsedavajući, poštovani dame i kolege, ja potpuno razumem gospodina Bonija i vi malo diskutujete na bazi emocije i svega toga. Međutim, ja ne mogu da shvatim da vi ste malo preizjavili da ovaj vlasnik sad ove nove zone, što ćemo da je preselimo, znači na bazi mišljenja tog, gde treba da se dobije od vlade, da će on nekog terati. Ja bih bio srećan kao Subotičanin i stanovnik ovog grada da i vašu zonu popunimo sa novim preduzećima inostranog kapitala. Tamo će za godinu dana doći dva investitora nova i neće biti mesta na tom mestu. Bio bi sretan da imamo pet lokacija, da imamo pet zona. Mi pričamo, upoređujemo se sa Inđijom, sa Zrenjaninom. Pa Inđija jedna je prodala 60.000 karata za koncert 3 meseca unapred. Oni su našli jednu odluku, našli su da nađu prostor gde će se to održati. A mi ovde, mi samo gledamo kako vršiti opstrukciju, a na bazi opstrukcije ko će nam doći u ovaj grad? Ko će uložiti jedan strani dinar? Kako mi ove poruke prenosimo na mlade koji nas gledaju? Znači, prvo ako gledamo, od sebe da polazimo, ja ću od sebe poći lično. Svi mi volimo pojedinačno, kad radimo neke zahtjeve, nešto, ajde brzo, preko reda, ajde novo. Ja kad pročitam ovde jasno piše broj parcele, i dole piše ko je vlasnik te parcele. Mene interesuje da ta zona, da mi damo mišljenje da treba da se preseli, a organi oni krade njihov posao. Ali ne verujem da bi tu pisalo broj parcele i da je na vlasništu tog i tog. Prema tom ja malo vas molim da se urazumimo svi kao stanovnici ovog grada. Da damo priliku da ljudi vide nešto pozitivno. U Zrenjaninu traje, skupštine radne traju po 4 sata, u Inđiji 3 sata, kod nas je prosek 9 sati. Ja ću sad citirati mog velikog prijatelja Gojka, o čemu mi to pričamo. Gojko, izvini, hvala vam. Hvala lepo. Gospodine Boni, replika? Ču biti kratak. Molim vas. Nisam ja danas uopšte uneo moje emocije, jer nikom nisam rekao nič da ga volim, nič da se ljutim na nekoga, nego ja razmišljam i govorim kao privrednik.
Inače, verovatno ne bi bio ovaj problem da opština ima svoje zemljište, ono što nema. I ja sam imao priliku da se sretnem sa predsednikom Inđije i pitao njega kako oni uspevaju to da tu imaju 500 hektara, tamo imaju 60 hektara. Odgovor je bio veoma jednostavan. Kaže, mi se borimo da kupimo zemljište ili od zadruge ili od nekoga. Eto, oni na taj način nabavljaju. A što naši ovde, naš predsednik, nije u stanju, već i onu jadnu kasarnu, već 2 godine pričamo za to da ćemo kupiti, a on još nijednu ciglu tamo nije kupio. Hvala. Pa nisam ja kriv za to. Treba sposoban predsednik grada i onda problemi su rešeni. Može se rešiti, onda ne bi se svađali, ne bi gubili vreme svi. Zahvaljujem. Gojko Radić. Gospodo predsjedavajući, gospode predsjedniče, kolege odbornici, ajde malo, teško je govoriti posle mog prijatelja Ambrozija Sivića, ovako nadahnutog govora, ali ja ću se potruditi malo da unesem, da se razbudimo, vidi da smo zaspali. Znate šta, posle jednog lošeg braka ulazit u drugi još lošije, nešto najopasnije. Da teško, znači idem samo da se zbrinem ili da se udam, pa šta bude kasnije. To je loše, to nije dobro. I mi tako ne možemo da se ponašamo, moramo malo da budemo ozbiljni i da gledamo šta će se desiti kasnije, ko nosi odgovornost, kakve su posledice i tako dalje. Lepo je izvršavati političke dogovore, lepo je kad se može pozicija dogovoriti da brani jedan stav i da ide u jednom pravcu i to, ali onda mora imati dobre argumente, mora dobro pripremiti materijale. Pa i ovi argumenti, ja ne kažem da su vaši argumenti loši, nijednog trenutka to nisam ni rekao, ali ovi argumenti koje sam čuo od ovih koji su iznosili oko kriminala, koji se dešavao oko toga, oni, sve ovo što vi imate pozitivno, ne dozvoljavaju da vi tamo odete. Jer to je brak iz nužde, brak iz sile, iz prisile i ne znam nija iz čega, to je jedan loš brak. Kad udajemo, kad imamo sina ili čerku, sad nebitno obrnuto, uvijek se raspitujemo ko su roditelji, šta su, kako žive, šta da li tamo čerka ide, pa onda pokušavamo djetetu spriječiti za brand, a mi ovde na osnovu svih ovih spoznaja i saznanja koja imamo, mi uporno hoćemo da se udamo i da odemo tamo u tu kuću, a ovam ova kuća nije valjala, imali smo jedan razvod, ne znam sada zašto, u jednu još, ovde sumljiviju da idemo, kada ova nam nije naša domaća ovde valjala, a možda mislimo da je strana malo bolja, malo ljepša, epo, i te ćemo se zasititi pa ćemo vidjeti u čiju ćemo kasnije da se udajemo. Laslo Đula. Mislim da je to nefer da stalno opoziciju okrivuju za bojkot ove skupštine i rada ovog parlamenta. Ja mislim da to nije dobro. Jeste, traju 7 ili 8 i 12 sata ove sednice, ja mislim da su poučne za građani i za sve nas. Sad ćemo još jedan put ponoviti. Sad ćemo mi doneti odluku, jednu takvu odluku da zatvorimo jedno i otvorimo drugu slobodnu carinsku zonu. Mi bismo podržali bez problema, samo damo mišljenje da otvorimo jednu drugu slobodnu carinsku zonu. Nemam tu ja nikakvih problema, nek otvorimo drugu, nek otvorimo treću, nek otvorimo četvrtu. Mi jednostavno donesemo mišljenje o tome da u stvari podržavamo odluku Upravnog odbora slobodno carinske zone, gde smo vlasnici 40%, ako dobro znamo, kapitala, da zatvorimo jednu i te da preselimo na drugo mesto. Pa to je suština. Dakle, da zatvorimo tamo gde gospodin Boni, da tamo ne bude slobodne carinske zone. A zašto? To je jedna osveta. To je osveta prema Boniju. Možemo takvu osvetu posle da zatvorimo ovaj novi hotel. Šta ako nam se nešto suprostavi gospodin Walter, pa ćemo zatvoriti ovaj novi hotel koji ne možemo mi tako se ponašati. Mi smo zato da se otvori i slobodna carinska zona, industrijske zone i sve, ali takva odluka, ja mislim da to nije dobro za nas. Hvala lepo. S obzirom da više nema prijavljenih diskutanata, zaključujem raspravu i stavljam tačku 26 na glasanje.
Za je glasalo 32 odbornika, 10 protiv, 4 uzdržana, jedan odbornik nije glasao. Konstatujem da je Skupština usvojila i 26. tačku dnevnog reda. Poštovani odbornici, ovde ćemo prekinuti današnji rad na 34. sednici Skupštine opštine. Nastavak u utorak u 9 sati u Novoj opštini. Hvala lepo. Utorak sledeće nedelje u 9 časova ujutro u Novoj opštini.